Prijemno odeljenje Pribojske bolnice dugo godina nema značajnija ulaganja, pa je potpuna rekonstrukcija neophodna jer je reč o odeljenju gde se vrši prvo zbrinjavanje pacijenata uz prijem potrebne terapije, kaže dr. Pjevčević, direktor te zdravstvene ustanove, naglašavajući da će radovi početi uskoro. Mi smo se opredelili da potpuno rekonstruišemo prijemno odeljenje gde će biti i prostor za pacijente, i prostor za lekara, i prostor za sestru. Ujedno smo se obratili opštini, pa su nam i oni dali neka sredstva da promenimo i prozore, tako da će 9 prozora biti zamenjeno i kupili smo i nov nameštaj, ja mislim da je to već i završeno, tako da će prijemno odeljenje imati jednu sasvim drugu sliku nego što je sad. Prethodne godine sredstvima resornog ministarstva urađena je rekonstrukcija kanalizacione mreže ginekološko-akušerskog odeljenja, a izvršena je i rekonstrukcija hiruških sala. Vrlo je izvesno da će u nekom bližem vremenskom periodu uslediti kompletna velika rekonstrukcija Pribojske bolnice i Doma zdravlja, dodaje Pjevčević, naglašavajući da predstoji izrada projektno-tehničke dokumentacije, što je korak bliže ovom velikom i važnom poslu kada je reč o zdravstvenim ustanovama u opštini Priboj.